Kancelarija za mlade kao deo gradske uprave odgovorna je za sprovođenje lokalne omladinske politike, pruža tehničku, materijalnu i finansijsku podršku omladinskim organizacijama i inicijativama mladih. Kancelarija u toku prethodnog perioda realizovala brojne projekte. Kancelarija za mlade grada Vranja je u prethodne tri godine realizovala ukupno 12 projekata i 72 akcije. Pre svega, kada govorimo o budžetu Kancelarije za mlade, ja bih izrazio veliko zadovoljstvo, obzirom da iz godine u godinu budžet Kancelarije za mlade je sve veći i veći. Projekcija budžeta za 2020. godinu je 2 miliona dinara. I to je samo još jedan pokazatelj da lokalno rukovodstvo je prepoznalo interese mladih, prepoznalo je potrebe mladih i samim tim žele da ulažu u mlade ljude, žele da ulažu u nove, kvalitetnije, kreativnije ljude i žele da na taj način uključuju mlade ljude u društvene i političke tokove života. Kancelarija za mlade je pripremila projekat adaptiranje i opremanje funkcionalnog omladinskog kluba. To je mesto koje je potrebno mladima, a svakako je potrebno i našem gradu ako znamo da u Vranju ne postoji još uvek formiran funkcionalni omladinski klub. Drugi projekat koji je od prioriteta u narednom periodu u kancelarije, to su svakako teretane na otvorenom. Mi pripremamo projekat gde planiramo izgradnju tri takvih teretana na otvorenom. I treća jako važna stvar na što sam ja lično veoma ponosan, to je da će Kancelarija za mlade, koliko ja znam, u ovom trenutku biti jedina kancelarija koja će sprovoditi Apple-ovu školu programiranja. Šta to znači? Oni će imati prilike da rade aplikacije za Apple, imaće prilike da zarađuju od toga i ja verujem da veliki broj mladih ljudi, naročito u našem gradu, želi i ima potrebu da se bavi time. Prisutno je i svi mi vidimo da je danas u velikoj ekspanziji i YouTube, i mladi YouTuberi, i influenceri, tako da to je nešto što mi moramo da pratimo i da na taj način slušamo potrebe mladih ljudi. Koordinator Kancelarije za mladu u Vranju, Stefan Filipović, je na konferenciji za novinare istakao da lokalno rukovodstvo prepoznaje interese mladih u Vranju.